Poštovani gledoci i slušalci, petak podne emisija na oba kanala, gledate nas na televiziji i slušate na radiju. Novi pravilnik o polaganju vozačkog ispita stupio je na snagu 25. oktober prošle godine. I sada, godinu dana kasnije, mnogo se polemiše o ovom pravilniku, mnogo je nejasnoća, ali i problema. Tema današnje emisije je upravo kako do vozačke dozvole po novom zakonu ovome razgovaramo sa Draganom Militićem, inspektorom udeljenja saobraćene policije, policijske uprave u Zaječaru. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Prošle godinu dana od kada je novi pravilnik o polaganju vozačkog ispita stupio na snagu. Da podsjetimo i da počnemo od toga šta je predviđeno pravilnikom. Pa da, kao što ste rekli, pre godinu dana, skoro tačno godinu dana, 25. oktobera 2012. stupio je na snagu taj novi pravilnik, odnosno nekoliko pravilnika koji regulišu polaganje vozačkog ispita. To su podzakonska akta u vezi zakona o bezbednosti savrćaja na putevima. E, pravilnik je stupio znači, pre godinu dana, imali smo period od godinu dana tačno kako bismo se prilagodili tim nekim novim uslovima koji su propisani u vezi polaganja vozačkog ispita kako se, kako inače je organizovan obuk? Ima teorijski deo, praktični, kako već, evo vi ćete to nam pojasniti. Da, pravilnik je definisao da ćemo sada, da, da, kažem, za novog kandidata koji polaže po tom novom pravilniku imati teorijsku obuku, imati polaganje teorijskog ispita, imati praktičnu obuku, polaganje ispita iz prve pomoći, to je jedna novina u odnosu na ranije polaganje, Ovaj znači ispit isprave pomoći se polaže u Crvenom krstu koji organizuje taj ispit i nakon toga kandidat dolazi u autoškolu i polaže ispit odnosno praktični ispit za vozača za kategoriju za koju se obučava. Dobro, da a, počnemo od toga a, teorijski deo. Šta to podrazumeva i šta je promijenjeno? Evo ovako, a, po starom, znači pre 25.10.2012. godine nije bila obavezna teorijska obuka, i praktično je sada to da kažem najveća novina. Novina u smislu da će kandidati slušati 40 časova teorijske obuke, gde će biti obuhvaćeno, znači, pozna, bukvalno sve vezano za saobraćaj, sve ono što je propisano zakonom, podzakonskim aktima i ono što je bitno za kandidata da se lakše snađe u, svim, u, u toj, da kažem, šumi pravila koje on mora da savlada. Kad kažem šuma pravila, mislim na šumu o saobraćajnim pravilima, znači gde će on morati da, da savlada. Značenje saobraćajnih nakava pojedine odredbe zakona, pojedine odredbe nekih pravilnika koji pojašnjavaju taj zakon i znači sada nakon tih 40 časova teorijske obuke, kandidat je spreman za polaganje teorijskog ispita. Do, znači, teorijski ispit dolazi za sada, da kažem, polože se na papiru, znači polože se na testovima. Ti testovi su javni. Ima ih na sajtu MUPA, ima ih na sajtu udruženja zajednice autoškola, znači na više mesta gde mogu da se nađu. Ima oko 2500 pitanja neko će reći to je prevelika količina pitanja ili čega već. Međutim, statistika pokazuje da se sada, da kažem, lakše polaže taj teorijski deo ispita, jer od mogućih 100 poena koliko kandidat može da stekne na, ovaj, na tom polaganju, on sa 80 stečenih poena već je položio. Znači, 20% je dozvoljeno da ima netačnih odgovora. Dobro, da li je pravilnik doneo izmeni u delu ispita koji se polaže inače i na poligonu? Da, deo ispita koji se polaže na poligonu, konkretno da pričamo za B kategoriju, ovaj, ima, da kažem, razlike u odnosu na ranije polaganje, jer sad imamo dve radnje nove na poligonu koje ranije kandidat nije izvodio, znači opet pričam pre 25.10.2012. godine, znači to su sada dve vrste parkiranja. Parkiranje pod 0 stepeni i parkiranje pod 90 stepeni hodom u nas, ono usnoba obere radnje se izvode hodom unazad i to su dve radnje koje kandidat može da izvede iz dva pokušaja. Dobro, šta je sa gradskom vožnjom? Da li je tu izmenjeno nešto e, novim pravilnikom? Da, što se tiče gradske vožnje, to je znači došlo do izmene u delu polaganja jer sada autoškola je organizator e, ispita. Autoškola je dužna da ima 15 zadataka koji koji su pripremljeni, znači koji se sastoje iz vožnje iz dela vožnje na poligonu, odnosno poligonskih radnji i dela koji se odnosi na gradsku vožnju. Kandidat kada pristupi praktičnom ispitu, on od tih 15 zadataka izvlači jedan zadatak, upoznaje se sa trasom i znači kreće sa izvođenjem sa izvođenjem tog ispita. Prvo se vozi poligonski deo, nakon toga ako uspešno savlada poligonski deo, izlazi u grad. Dobro, koje su najčešće greške koji da tako kažem, budući vozači pravi? Pa budući vozači, to je jednostavno, to spada i u grupu neiskusnih vozača, Dobro. oni najčešće mogu da pogreše u lošoj proceni. A to je u stvari, to znači? loša procena je, znači loše proceniti da li on može da prođe na zeleno svetlo na semaforu. Loša Dobre. procena da li će pešak stupiti na kolovoz ili neće. Loša procena je jednostavno ili strah, ne znam kako već to da nazovem, ne ne zaustavljanje pred znakom obavezno zaustavljanje, odnosno pred stopom. To su da kažem najčešće greške i još jedna koju bih pomenuo, to je znači vezano za tehniku vožnje, to je stvar gde kandidat loše proceni prolazak pored vozila. Znači, kad treba da ga obiđe, da, znači, da pretekne drugo vozilo ili biciklist ili šta sve, on, znači, nema osjećaja koliko daleko, odnosno koliko blizu da prođe pored, njega, pored tog objekta koji, koji on pretiče ili objelasi. Dobro, ali ko, koje greške smemo da napravimo na polaganju vozačkog ispita, koje ne? Kako je već bodovanje, e, bodovanje propisano? znači, spe, da kažem, specifično sve te greške koje, su, koje sam sada pobrojao, znači te koje su Koje, na, koje su pobrojene on njih vozač odnosno kandidat ne sme da napravi jer samim tim kad napravi takvu grešku on automatski pada ispit to ne znači da će Pre? se njemu njemu ispit prekinuti on će nastaviti da vozi do prvog sljedećeg isključenja, do prvog zgodnog mesta, gde će mu komisija reći da zaustavi vozilo, da obezbedi vozilo i da iza, da se zamene na, na mestima vozača i suvozača. Znači, instruktor iz škole prelazi da počinje da, da vozi, nastavlja vožnju i, o, vozila, a kandidat prelazi na desnu stranu i ovaj e, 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 onda se vraćaju na poligon, na početak e, na mesto, dakle su počeli ispit. I onda se kandidatu nakon svega toga saopštava šta nije uradio dobro, zašto mu je prekinut ispit i time je kandidat, da kažem, pao, odnosno nije položio ispit, pre, može u nekom narednom terminu da se prijavi da doće. A koje smemo, da tako kažem, greške da napravimo tokom vozačkog ispita? Pa e, smeju da se naprave greške, na primer, e, česta greška koju vozači prave, to je ugrožavanje e, u ekologije. To je, e, kad kažem ugrožavanje ekologije, e, vožnja u niskom stepenu prenosa pod većim, pod većim gasom. To samo donosi, e, donosi ne bez, jedan poen, znači od ukupnog onog broja poena. E, kada kandidat sakupi 15 negativnih poena na polaganju, on je automatski pao, bez obzira da li je napravio neku grešku koje, zbog koje sigurno pada od onih prvih šest grešaka koje smo mi naveli ili ne opet ponavljam, znači ima sitnih, sve se boduje kod kandidata, ali komisija tome i služi da prati šta kandidat radi i svaku grešku su dužni da evidentiraju u bodovnoj listi. Naravno, ništa nije tajno. Te bodovne liste idu kandidatu i kandidat ima onda mogućnost da vidi, ovaj, da vidi gde je pogrešio. Da, znači, idući put, ako je sada pao, nije položio ispit, da sagleda gde je pogrešio i da dođe na idući put da zna koje greške je pravio i kako je idućeg puta ne bi napravio iste greške. A da li imamo pravo recimo da se žalimo Kandidat ima pravo da se žali ako smatra da je nešto da je nečim da je nečim oštećen. Međutim pošto je reč tu o vrlo iskusnim ispitivačima i iz autoškole i iz redova mup jako jako retko se desi da oni oštete kandidata, čak više imamo slučajeva da su, da se kandidatu, znači da kažem pod navodnicima progleda kroz prste, znači neka sitna greška, ukaže mu se naravno, ali kažem neka to su neke sitne greštice koje ne utiču na na bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Dobro, kada položim, kada položimo vozački uh, ispit, da li odmah dobijemo vozačku dozvolu ili ne? Pa, dobijemo odmah vozačku dozvolu, ali probnu. Dobro, šta e, to znači? Ta probna vozačka dozvola nas ograničava, znači to je još ta kategorija probna vozačka dozvola je nastala još 2009. godine kad je zakon stupio na snagu i ona nas ograničava u pojedinim elementima, pre svega u brzini kretanja. Znači onaj mm. ko ima ko je vozač sa probnom, pre svega da kažem da probna vozačka dozvola traje jednu godinu u to vreme kandidat ne bi trebalo da pravi nikakve prekrše, jer um, ima um, vrlo, vrlo lako može da ostane bez te probleme vozačke dozvole i onda će morati da, da čeka određeni period dok isteknu oni poeni i zabrane šta sve već treba da istekne da bi dobio da kažem standardnu vozačku dozvolu. Znači, da se vratimo, probna vozačka dozvola nas ograničava u vremenu, odnosno u brzini kretanja. Možemo se kretati 90% od propisane brzina, Ako je propisana brzina 100 km na sat na putu, znači on može se kreći maksimalno 90. U noćnim uslovima između 23 i ne može da upravlja taj mladi vozač sa svojim vršnjacima u vozilu. Dužno je da uz njega bude lice koje ima vozačku dozvolu najmanje 5 godina, znači u tih godinu dana dok on vozi, mora da Da bude lice sa njim koja ima najmanje vozačku dozvolu pet godina. E, onda, jako, bitan, jako bitna stvar za te mlade vozače je da, e, kako, kako steknu tada rutinu, odnosno naviku da voze, tako će voziti celog života. Zato je verovatno i ta, ta kategorija probna vozačka dozvola uvedena kako bismo te sve mlade ljude zaštitili da što duže nam ostanu vozači, jer najveća je tragedija, mislim, izgubiti mlad život, pogotovo u savrćenoj neskotim. Dobro. Šta je sa autoškolama? Ovi danas se mnogo govori o tome da će obuka novih vozača u celoj Srbiji biti zaustavljena 25. oktober. Pa da, to su neke ovaj, glasine koje su, koje su puštene u javnost. Zaista je problem, da kažem, problem za autoškole u smislu. Oni će, ovim pravilnikom malo čas koje smo pomenuli, je propisano koje će oni sve uslove morati da ispunjavaju da bi nastavili da rade jer rešenja koje oni imaju o radu važiće, zakonom su propisana da važi godinu dana nakon stupanja na snagu pravilnika, odnosno do 25.10.2013. godine. Nakon toga morat će da dobiju specijalnu dozvolu za rad. A specijalnu dozvolu za rad će dobiti tako što će se obratiti Ministarstvo unutrašnjih poslova, Upravi saobraćene policije i kada upravo sa policije proceni da su ispunjeni svi uslovi, oni će dobili, dobiti tu specijalnu dozvolu. A da bi dobili specijalnu dozvolu, opet malo pre, malo pre sam pomenuo da, da jedan veliki broj nekih stvari oni moraju da ispune. Pre svega, moraju da imaju učionicu, moraju da imaju ovaj vozila, propisano je koliki broj vozila, koliki broj instruktora, poligon, znači niz nekih elemenata koji, ć, koji su u malo drugačijem pravnom okviru u odnosu na, na autoškolu. Do sad su mogli da imaju vozilo u zakup, sad više ne mogu da imaju zakupu, nego mora da budu vlasništvo ili po svojstvu leasinga da budu vlasnici oni tog vozila. Kažem, nisu neka, nije se to nešto mnogo promenilo, ali dovoljno da autoškole sada moraju da, da kažem da se prilagode, odnosno imali su godinu dana za rok za prilagođavanje tim novim pravima. I poligon je, ali te mora... Um... Po, da, poligon se isto razlikuje u odnosu na stari poligon, znači širije. Da kažem, sad je onako lakše položiti jer ovaj poligon je širi znači već manevarske karakteristike vozila su sve bolje i bolje tako da imamo poligone koji zadovoljavaju potpunosti u potpunosti uslovi za veća vozila bez ikvih bez ikakvih problema. Dobro, novi pravilnik je donao i novu cenu polaganja vozačkog ispita, ali tako država da, je propisala neke da, minimalne cena cene, cena je uh -huh. da kažem što kažete država je propisala minimalnu cenu ispod koje ne bi ne bi smelo da se da se ide to je zbog konkurencije, mislim logično. Ovo, i to je otprilike za B kategoriju za jednog mladog vozača koji nema ni jednu kategoriju ranije, oko 70 hiljada dinara, što bismo se složili da je poprilično. Po da, da. Ali tako je propisano, tako ćemo raditi. Dobro, da napomenemo i da kažemo uopšte šta je sa C kategorijom. Pa C kategorija je, znači kategorija da kažem prva posle B, o, znači za, za kamion, solo kamion i to je kategorija prva gde, počin, gde imamo da kažem profesionalnog već vozača znači vozač odnosno lice koje ima C kategoriju već spada u profesionalne vozače jako ozbiljno da kažem to je jedno ozbiljno zanimanje gde ovaj traži se iskustvo traži se znanje traži se psihička i psihološka ono jedna stabilnost ličnosti A, imamo propisane godine starosti za C kategoriju postoji CC1 kategorija znači koja je za C1 to je za manju za za manje kamione a C je već za da kažem veće kamione znatno će biti skuplja obuka i za te kategorije i jednostavno vozači moraju po sada važećem pravilniku da polažu kategorije po redu. Znači, ne može kao nekada ranije kako se polagalo direktno za C. Sad mora, mora će prvo da položi za B, pa za C1, pa za C. To su, znači, novina maločas spomenutog novog pravilnika. Dobro, oni isto imaju i ovi ovaj teorijski deo i e, praktični, ili da? da oni imaju teore, teorijski deo ispita i praktični, kao što ste rekli, i ako ukoliko ima, na primer, B kategoriju u vozačku, on neće slušati svih 40 časova ovaj, te obuke, nego će imati iskraćenje, na primer, slušat će 7-8 časova koliko je propisano u pravilniku i nakon toga će moći da polaže teorijski ispit. Imaće, I onda će nakon tog polažnog teorijskog ispita ići na praktičnu obuku i nakon toga praktični ispit. S tim, ako je, ukoliko je već položio za B, onda neće morati da polaže prvu pomoć maločas koju smo pomenuli. Dobro. Novi pravilnici kao što smo rekli stupio na snagu 25. oktobra prošle godine, ali kao što ste sami rekli, mnogi su nezadovoljni. Koji je cilj samog donošenja pravilnika? Da li da se poveća upravo bezbednost učesnika u saobraćaju? Cilj donošenja ovakvog pravilnika je znači potkrepljivanje, odnosno pomoć zakonu da se u što u što jačem i u što boljem svetlu oi ovaj primeni i prikaže. Uh, ono što bih ja izdvojio to u pravilniku je da smo taj to polaganje prilagodili nekim standardima koji su zahtevani od nas da, da budu znači, na, tom na tom ispitu. Pre, lično mislim da je samo postojanje te teorijske obuke jako, jako dobra stvar, jer imali smo ranije kandidata koji bukvalno nije znao saobraćene znakove, on je došao da polaže teorijski ispit. Jer on je po starom, znači pre 2012. godine, došao u autoškolu i počeo da vozi časove. Znači, jednostavno praktično, a on po meni složit ćete se i vi ako Tako. ne možemo, ne možemo igrati neku igru ako ne znamo pravila. Tako. Da, bi, da bismo igrali bilo koju igru moramo prvo da naučimo pravila. Pravila su propisane u nekom pravilniku, u, nekom, u nekoj knjizi koju trebamo da pročitamo. Znači, smatram da vrlo ispravnim znači, uvođenje te teorijske obuke, nakon toga teorijskog ispita, ispit ispre pomoći je takođe jako jedna bitna stvar. Jel, koliko puta nam se desilo da smo svedoci neke savrećene nezgode na, na putu, prođemo tu se zateknemo, ne umemo da prvu pomoć tom unesrećenom, znači dovoljno je možda jedan pritisak na, na mesto gde je da bi nekom spasili život, spatram to jako, jako koristim. I nakon toga ovaj, produženje ovog praktičnog dela obuke, znači od tih na, na, 40 sati, koristili smo uglavnom skraćenje obuke na 20 sati, sa 40 časova praktično obuke imamo jednog vozača koja je po meni potpuno spreman za učešće u saobraćaju. Dobro, i na samom kraju čuli smo ovaj kako do vozačke dozvole po novom zakonu, ali kako ne izgubiti da tako kažem vozačku dozvolu i šta se dešava sa vozačima koji eto imaju one poene o kojima ćete sada vi upravo pričati i objasniti. Jasno. Ovaj e, zakonom je propisano da vozač može kada ima da kažem standardnu vozačku dozvolu da ima maksimalno 18 poena. Onog trenutka kad vozač stekne 18 tih nebezbednih poena njemu se vozačka dozvola oduzima da kažem privremeno on nakon određenog roka koji mora da prođe des, u taj rok smatramo zabranu kojoj mu je izre, iz je izrečena u toku u, u toku sudskog procesa znači na primjer, ima zabranu jednu godinu upravljanja znači okay. mora da prođe ta godina mora da prođe da prođe zaštitni period od 90 dana nakon poslednjeg isplaćene kazne i poslednjeg poslednjeg dana zabrane Nakon toga, taj vozač se prijavljuje Agenciji za bezbednost saobraćaja gde pohađa kurs za vozače koji su, da kažem, se ponašali nebezbedno. Dobro. I e, u agenciji, da kažem, kad odsluša kurs, onda polaže kod njih neki, verovatno, test, upitnik, kako je već, i nakon toga mu se vraća vozačka dozvola. Vraća s tim što sada ne počinje od 18 pojena, nego 3 manje, počinje od 15 pojena. A koliko kurs traje? Uh, da, kurs traje, traje o, ovaj pa ne, ja mislim da je oko nedelju dana najduže taj kurs traje, ali to se organizuje po većim, po većim centrima. U Beoradu je već organizovano, u Nišu je bilo, u Čačku je bilo, znači zavisno od broja, od broja vozača koji su se prijavili i lokacijskih gde se oni nalaze, agencija izlazi tim građanima u susret, pa dođe ona kod njih, jer sad malo je po meni teško svakog naterati da dođe u Beorad da ide sad i teško je naći pre svega lokaciju i uklopiti sva ta vremena svih tih ljudi, to je na verovatno stotine ljudi koji su koji su dogurali do tih nebezbednih 18 poena. Svakako se ne isplati da izgubimo vozačku dozvolu pa, i da se je... da nebezbedno, kako ste rekli, ponašamo da, u saobreću. Da, mislim da je jako, jako bitno ponašati se bezbedno, imati svest visoku o, o saobreću i jednostavno jedna kultura, jedan, jedna spirenost u vožnji će nas dovesti do toga da nikad ne, ne dođemo u nezgodnu situaciju da gubimo te poene. Dobro, evo, upravo ćemo tom rečenicom završiti uh, današnje izdanje emisije na Novo kanal. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledoci i slušalci Beste radija, gost današnje emisije bio je Dragan Militić, inspektor odeljenja saobraćene policije, policijske uprave u Zaječaru. Uživajte u ostatku dana i ostanite uz program Beste televizije i program Beste radija.